U Centru za socijalni rad ove godine, koja je posebno specifična zbog epidemije koronavirusa i drugačijeg načina rada, konstantno se povećava broj korisnika socijalnih davanja. Novčanu socijalnu pomoć u ovom trenutku prima više od 1000 porodica. Imamo permanentno povećanje broja korisnika, naročito u novčanoj socijalnoj pomoći. Mi ih sada imamo negde oko 1144 porodica koja su na novčanoj socijalnoj pomoći, ali će broj datih jednokratnih pomoći sada biti veći, iz razloga što smo u toku pandemije morali da se proglašenog vanrednog stanja, u stvari, da se organizujemo na takav način da dostavljamo i pakete, da hrane, povećana davanja su bila za lekove, lečenje itd. Centar takođe evidencira i veći broj prijava porodičnog nasilja. Do sada je registrovano 95 slučajeva, od kojih je 20 novih, kaže Vasićeva. U odnosu na prošlu godinu jeste blago povećanje i imamo tu neko zapažanje da su određeni meseci gde je bilo povećanja broja prijava za nasilje. Maj, do sada nismo imali da je maj bio negde kritičan mesec za, kažem, prijave za nasilje, broj prijava za nasilje, a sada verovatno nešto povezujemo, još uvek nisu to baš ona istraživanja koja bi dala tačne podatke i rezultate, ali povezujemo da tu u tom periodu opuštanja posle marta, aprila, kada je baš smo svi bili stegnuti šta će biti sa nama i sa našim zdravstvenim stanjem, pa je maj nekako bio labaviji što se toga tiče. Negde da je to možda uticalo da se ljudi malo više opuste u tom mesecu i da prosto ne vode računa o svom ponašanju, odnosno budu agresivni i ispoljavaju određene vrste nasilja. Rad centra organizovan je izmenjeno zbog bezbednosti samih zaposlenih i korisnika usluga. Poslednji meseci jesu specifični zbog epidemije koronavirusa, zato je i psihološka podrška korisnicima od velikog značaja. Tamo gde je najneophodnije, gde je alarmantna situacija, gde ne može drugačije da se dođe do podataka, gde stranke ne mogu da dođu do nas, onda moramo, kažem, terenskim radom da ispitamo šta je i kakva je situacija da bi došli do momenta pružanja usluge. Takođe i ono što su stranke navikle da dolaze kod nas, da nas samo pitaju i da dobiju neki odgovor, morali smo da svedemo na najmanju moguću meru te kontakte i zato smo i preporučili da to budu telefonski pozivi, da to bude online komunikacija koliko je to moguće. Zdravstveno stanje građana koji su smešteni u centrima za starije širom Srbije je dobro, kaže Vasićeva, i dodaje da je centar u stalnoj komunikaciji sa stručnjacima tih ustanova i prati situaciju, naročito zbog porodica koje nisu u mogućnosti da posećuju svoje najbliže.